Mi smo inicirali taj sastanak kako bismo napravili presek i na neki način animirali sve učesnike u ovom projektu. Bili su prisutni predstavnici tri najveće kompanije u okviru železnice, Železnički integralni transport, Srbija Cargo i Železnice Srbije. Svi su oni doneli pismo namerama o podršci ovom našem projektu. Делегацију предводио државни секретар Министарства саобраћаја, господин Миодрад Поладница. Имали смо и из Бугарске, из Луке Бургас, с којим сарађујемо представнике оператере који раде на терминалу. Представили смо наш пројекат, докле дошле, шта треба још да се ради, и указали на то да је потребно да и ове 2017. Године се сви максимално ангажујемо на томе. Нормално, сви они који су дошли дали су томе подршку, сад је на нама да то јако добро организујемо, у ствари на општини Пирот с којом то заједно сарађујемо на том пројекту. Потребно је урадити следеће у овој године, откупити део земљишта за прву фазу логистичког терминала, видети шта је са земљиштем које ће бити за pomoćne objekte i parkirališta i u stvari time nastavljamo onaj projekat koji se zove Industrijski park Pirot sa logističkim centrom. Nama je u ovom trenutku najvažnija podrška oba ministarstva, Ministarstva privrede i Ministarstva saobraćaja i infrastrukture. Oni su izrazili tu spremnost, normalno sve je upućeno ka tome da od Evropske unije uspemo da dobijemo novac za realizaciju ovog projekta koji je vredno 12 miliona evra. Mnogi se, da podsjetim, onaj koji mi dugo ovo radimo, ali karakteristika je da ne odustajemo od ovog projekta, već godinama se trudimo da on polako napreduje. Urađena je i pre-feasibility studija, urađena je feasibility studija, urađena su nekoliko istraživanja, sve je plaćeno sredstvima Evropske unije. To nije mali novac uložen od toga, tako da oni koji su uložili, verovatno bi trebalo i da nastave da ovaj projekat vode ka realizaciji. Šta se dobija? Dobija se da se štedi životna okolina, da se smanjuje buka. Svi oni transporti koji bi išli putem prebacuju se na železnicu. Dobili smo jako dobru vest da će ove godine početi elektrifikacije pruge Niš-Pirot-Dimitrovgrad. I to u stvari znači da će svi ti tereti da se ne voze na fosilna goriva, nego da se voze na struju. To je velika zaštita životne sredine. S druge strane, oni koji će koristiti te usluge dobit će za 20 evra po toni jeftiniji transport. To je ono što veoma mnogo znači, tako da na jedan način mi ne samo što obogaćujemo našu ponudu usluga, s ovom logističkom uslugom, nego štedimo i životnu sredinu, a štedimo i novac našim korisnicima. Ukoliko se ove godine otkupi zemljište i uradi projektna dokumentacija, zato što mi imamo urađenu feasibility studiju, studiju opravdanosti koja je pokazala opravdanost ovog projekta, ona je bila rađena iz MIS programa, Municipality Infrastructure Support programa, znači sredstva Evropske unije, ostaje da se urade idejni projekat i glavni projekat, ukoliko ove godine to uspijemo, onda smo puno radili. I samo da kažemo, opet da pojasnimo, kada ste rekli da vas očekuje otkup zemljišta, koja bi to lokacija bila? To je lokacija koja je predviđena intermodalnim terminalom, ona se nalazi u slobodnoj zoni Pirot, od poteza uz put ulice Nikole Pašića. To je ono što je predviđeno ovim idejnim projektom, u stvari idejnim nacrtom koji imamo, pošto idejni projekat još ne. Tako da je otkup zemljišta vrši opština, zato što će ceo projekat logistički centar, opštinski projekat u kome slobodna zona učestvuje samo u organizacionom smislu, a kasnije verovatno kao logistički operater. Istakli ste da svi učesnici u projektu odlično znaju precizno koji je delokrug njihovog rada. Da li to znači da se svi učesnici aktivno uključuju sve to i da treba da se upravo radi? Tako je, Pirot koordinira celu priču, a svi ovi ostali su pokazali jake interese. Evo, mi smo stvarno dobili nekoliko pisama podrške koje su dosta značajne isto u železnice, koje u ovom trenutku se uključuju u ceo projekat koji do sad nije bilo uključena i oni prepoznaju da ovakav jedno čvorište pretovarno njima treba. I mogu vam reći da u Srbiji ovakav projekat još nije urađen, tako da ukoliko mi budemo prvi, to će za nas puno značiti. Do sada,
iz sredstava Evropske unije, koliko je para potrošeno na pre-feasibility studiju, feasibility i sve poslove koje ste imali? Pre-feasibility je rađeno iz projekta Italbalk, koji je bio veliki projekat, recimo da kažemo 100.000 evra. Projekat je koštao oko 800.000 evra. Nije koštao nas, koštao Evropsku uniju, to su radili njihovi stručnjaci i mi smo se kandidovali za taj posao. S druge strane, nekoliko studija je urađena, najvažnija studija je o transportnim tokovima koja je urađena iz ADB projekta Adriatic Danube Black Sea. Taj projekat je koštao, boga mi, nekoliko miliona evra, ali uključivo je 20-ak država, a nije samo dao rezultate koje nama trebaju, nego je sračunao sve transportne tokove na potezu Jadransko more, Crno more i reka Dunav. Tu smo mi uspeli da ubacimo u tom projektu i učestvovali smo i da ubacimo i transportne tokove koridorom 10 i da se vidi koliko je to u stvari transporta koji prolazi ovim putevima. Normalno imate i ono da kad nemate puta ne možete ni brojati transporte. Mi u ovom trenutku nemamo autoput, kada ga bude, verujemo da će i ti rezultati biti i bolji. E sad, posmatrajući to, pre nekoliko godina je to urađeno, posmatrajući, ustanovili smo da se stvari odvijaju bolje nego što smo i mi predvideli. Ranije se došlo do nekih ciljeva i dinamike koju je u transportnim tokovima koji su svi ovi projekti predviđali. Tako da ja verujem u ovo, godinama da radimo, mislim da ćemo da nastaviti, pošto ne odustajemo. Znači, to je ovako karakteristika u ovom trenutku koja mislim da je dosta važna. I samo na kraju bih vas pitao i to, istekli ste velike uštede u transportu, što zapravo jeste jedna velika stavka, i zaštita životne sredine. To sigurno potvrđuju ovakvi logistički centri u zemljama gde postoje. Kako da ne, postoji cela mreža različitih tih, oni zovu, logistik hub, logističkih čvorišta, velike luke u zapadnoj Evropi ih same prave, u Italiji se zovu Interporto, različiti u svakom gradu, već imate po jedan čuveni ili dobar Interporto gde se sve to dešava, tako da u celoj zapadnoj Evropi i u Evropskoj uniji postoji mreža takvih centara. Kod nas je još to nije razvilo, Bugarska je uradila master plan, oni imaju gde će ih graditi, ali nijedan još nisu počeli. Mi preferiramo da ovaj logistički centar Pirot bude deo mreže srpskih logističkih centara, ali u isto vreme deo i mreže bugarskih, da budu umrežen, znači poslovno. Tako da na neki način mi tu želimo da budemo link, veza između istoka i zapada, znači i da budemo na neki način deo svih cele te mreže. Sve što ja govorim, to prag je najmanje 5 godina ili više, a u svakom slučaju mislim da smo svim ovim dokumentima dokazali da idemo pravim putem. Uostalom, to su svi ovi ljudi koji su došli, koji se time bave profesionalno, na neki način podržali.